Od 2018. godine počelo je da se obeležava Svetski dan bezbednosti hrane. To je 7. juna. Zašto je bitno da hrana bude bezbedna? Često čujemo za razne bolesti, a ne znamo možda i uzrok, a zapravo je hrana. Pogotovo u nekim afričkim zemljama, i to je možda jedan od razloga zbog čega je na svetskom nivou i pokrenuta cela ova akcija. Često govorimo o tome zašto je bitno da hrana bude bezbedna, koliko nam je bitna za naše zdravlje, ali takođe, evo, leto je sada krenulo naglo, baš nagla temperatura. Govorit ćemo o tome kako bi trebalo da se hranimo leti i, naravno, neizbežna tema, uvek kad dođe leto, to su nekako dijete. Šta smemo da jedemo, šta ne bi trebalo, koliko su bitne i opasne te rigorozne dijete. Naša gošća večeras, magistar specijalista, dr. Danijela Cvetković, načelnica službe za zdravstvenu zaštitu odraslih u Niškom domu zdravlja. Dobroveče, dobrodošli, naša draga gošća. Dobroveče, takođe još jednom. I drago mi je da smo ovde zajedno na zadatku da izvršimo zdravstveno vaspitanje u populaciji za neke teme koje su trenutno aktuelne. Zahvalim naravno i vama, ali naravno i Niškom domu zdravlja. Izuzetno lepo i saradnjivo i ste spremni da dođete tu. Ove razgovori su veoma bitni kao edukacija naših gledalaca. I kažem, uvijek se dobio na pravi informacije. Nekako svi smo nekako navikli da odemo na internet, pa volimo da nas leči doktor Google. Onda se ispostavi da je to bilo veoma loše. Loše postavljene dijagnoze, možda bude veoma loše po nečije zdravlje. Zato hvala još jednom što dolazite ovde da ljudi dobiju tačne informacije kada su neke teme u pitanju. Evo ovako, da kažemo, počinje leto i ono što je prva asocijacija kad je u pitanju hrana, to je da se hrana jako lako kvari leti. Na što treba obratiti leti pažnju kada je u pitanju hrana? Dakle, ako govorimo o bezbednosti hrane, obratit ćemo pažnju na dva aspekta. Najpre, mikrobiološka bezbednost hrane, da li nema nekog mikroba, često u mesu bude salmonele, u mlečnim proizvodima bude stafilokoka, tako se kvare namirnice najčešće tim patogenima, dakle, mikrobiološka bezbednost hrane, i sa druge strane da nema toksina u hrani, različitih toksina, ili bi govorili o antibioticima u hrani i slično. Ranije je to bio mnogo veći problem, dakle, državne institucije rade svoj posao i kontrolišu hranu, tako da Srbija, Niš, generalno imamo dobru hranu, imamo domaće namirnice, da kažemo, kupujemo domaće je uvek bila i ekonomska propagacija za domaće firme, za prosto napredak nacije, a i generalno to nam je zaista dobra hrana iz ovih podneblja. Dakle, neke druge institucije se brinu za to da hrana bude bezbedna u smislu mikroba, toksina, antibiotika i sl. A mi ćemo davati savete, da kažemo, tome kako u domaćinstvu, odnosno šta sa tom hranom kad je kupimo u prodavnici ili pijaci i donesemo kući, kako sa njom postupati leti. Dakle, krenimo od kupovine. Znači, lepo je to sve da se kupi organoleptički, posmatramo namirnicu, znači da nije pokvarena. Što ima više vode u hrani, to se ona brže kvari. I bolje je da se jede takva hrana leti koja ima više vode. Ali recimo, ako je to krastavac, tikvica, paradajz, to će brže i da se pokvari. Znači, obraćamo pažnju organoleptički kada kupujemo namirnicu, odnosno šta vidimo, kako miriše, koje konzistencije i slično, kakva je na dodir. Kada izaberemo meso, recimo, meso ne treba čuvati predugo. Znači, sve je dostupno, može se kupovati u manjim količinama. Ako unesemo meso u kuću, najviše do 3 sata da stoji van frižidera i spremamo ga. U frižideru može stajati 2 dana, 48 sati. Ako ćemo ga zamrzavati, neka stoji najviše 6 meseci, neka to bude neka mera. Mada piletina može i nešto duže, ali zaista nema potrebe toliko dugo da se čuva meso. Samo kada se jednom odmrzne namirnica, ne sme se ponovo zamrzavati, nego se ili sprema ili baca, pojede šta se pojede. Ukoliko čuvamo ostatke hrane, recimo spremimo nešto i ostane, ne treba ga ostavljati na sobnoj temperaturi, pa možda do večere neko će to da pojede, neke te ostatke. U redu je da se pojede, ali ne ostavljati duže od sat ili dva na sobnoj temperaturi. Čim se prohladi, pravo u frižider, u neke zatvorene kutije. Meso ne treba stavljati u zatvorene kutije, jer će se okropiti, što kažemo, oznojiti, i ta voda je odmah substrat za razvoj mikroba, nego samo pokriti folijom da se ne presuši.
tako čuvati namirnice. Potom kada podgrevamo, recimo imamo neku veliku šerpu, spremili smo za dva dana, to je u našim domaćinstvima praksa, sutra dan ukoliko manji broj članova jede ili neko zasebno jede, podgrejati u manjoj šerpici posudi samo dovoljno za taj obrok. Ne podgrevati ponovo celu šerpu pa ponovo vraćati, znači samo pojedinačne porcije i proključati. Ne samo podgrejati do neke koje, dovoljno je, neću da mi se hladi, mora da se proključa. Ključanjem će se određeni broj bacila ubiti ukoliko ih se stvorio. Nažalost, toksini i neće. Neki toksini koji su nastali i neće, ali bar smanjujemo rizik. Dakle, neki će ključanjem da budu pobijeni. Znači, proključati pa ohladiti. Recimo, to su smernice. E sada, kako napraviti kada nosimo nešto, kada želimo van kuće da jedemo i šta spremiti i poneti. Znači, ukoliko, recimo, putujemo na more, idu deca na ekskurziju, šta izbjegavati? Izbjegavati ako ćemo kupovati peciva za poneti, da to ne budu peciva sa nadevom. Znači, ako imaju nekakve, ne znam, kečape, sireve, kremove, to će se unutar peciva pokvariti, ukiseliti i to će izazvati trovanje. Znači, suva peciva, bez nadeva. Bela peciva ili lisnata, kako god, bela su uvek bolji izbor, odnosno integralna su najbolja opcija, bez nadeva. Ukoliko nosimo neku drugu vrstu hrane, sendviče i slično, najbolje da ih rashladimo pre nego da ih ponesemo, da već imaju svoju nižu temperaturu i idealno bi bilo ako imamo mesto u kolima, u našim svim pretrpanim, da budu tu hladne torbe sa recimo nekom onom patronom iz hladnjaka ili ti priručni frižideri, pokretni frižideri sa patronama koje su zamrznute u originalu iz hladnjaka i onda hrana može duže da ostane sveža i da bude bezbedna. Dakle, ukoliko želimo nešto bezbedno, samo da to bude pecivo bez nadeva. To može da se čuva onako sveže pečeno za nekoliko sati unapred. Eto, to bi bila preporuka. Grickalice, ostalo kiflice i ono što je već vakumirano, to se može naravno poneti i to je bezbedno za dečije ekskurzije i slično jedino ili da kupe usput tamo na licu mesta neku svežu hranu. Tako bi bila preporuka za nošenje i hranu. Najlakše se kvare, recimo, mleko, jogurt, to što ostane van frižidera. Kad se mleko pokvari, bude gorko. Znači, ili se onako razdvoji organoleptički, vidimo na oko da su se gromuljice onako ukiselile, što bi rekli. Tako vidimo, jogurt koji se pokvari nije kiseo, nego je gorak. Znači, to nikako ne treba piti sa prvim pokušajem ispljunuti, isprati usta. Znači, nikako ne progutati takvu tečnost, jer su teška trovanja od toga. Meso se pokvari, ne mora čak ni da čitav komad mesa bude pokvaren, može samo jedan ugao i onda se to pojede kao dobro je dobro i onda na kraju osetimo nešto ili kako god. Sve što nam je sumnjivo, odmah ispljunuti, nikako progutati pa šta nam Bog da, ispljunuti lepo takve sumnjive zalogaje i u tom smislu leti obratiti pažnju. Naravno da su dobre pri izboru namirnica i pri načinu spremanja namirnica za leto, nikako preobilno prženo, pohovano. Previše hrane će nam napraviti hiperglikemiju posle jela koja će nas uspavati. Malo je vrućina, pa onda nam sve ovo oduzme energiju i nećemo biti ama baš nizašta. Znači, to onako baš sa godinama prouzrokuje jači taj osjećaj gubitka energije ukoliko se prejedemo u toj situaciji. I treba birati sirovu hranu. Sirovo voće, sirovo povrće, salate, obrok salate su idealne. Naprimjer, neka kombinacija povrća, pa crveni pasulj može iz konzerve, pa dodati tu malo tunjevine ili kukuruza ili nečega. Sada ima zaista svega da se kupi, nisu to preskupe namirnice u konzervama i zamrznute namirnice su jednako korisne i znači kao da su sveže. Nije ništa loše izabrati zamrznuto povrće, zamrznuto voće čak i kada ga nema sezonski. I jednako je kvalitetno i birati tako sirovu hranu. Preporuke su da se pojede 400 grama povrća i voća ukupno dnevno, s tim da
preporučujem da to prevagne u povrće, zato što ima manje šećera, prosto je manje slatko i manje goji. Dakle, da to bude više povrća. A kad pojedete 400 grama voća i povrća, vi ćete onda popuniti depoje, pa ćete malo mesta ostaviti, ne znam, za koncentrovane ugljene hidrate, meso, ribu. Znači, generalno, šta je pravilna ishrana? Pravilna ishrana je samo ona koja održava zdravlje i unapređuje ga. Pa dobro, evo, da izaberemo šta to održava zdravlje i unapređuje ga. Tako ćemo se odlučiti da li je nešto za nas pravilna ishrana ili pravilna namirnica ili pravilna priprema namirnice. I to je sve jako bitno jer nepravilnom ishranom napravit ćemo mnoge probleme. Imamo mi srpske poslovice da zdravlje na usta ulazi. Jeste, ali i bolest na usta ulazi, jer to su dokazale velike studije koje su videle da negde ovde u južnoj Srbiji svaki drugi je malo debeljuškast u odraslom dobu, a boga mi silazi to i ka dečijem dobu. Znači, malo debeljuškast u brojevima znači da je to body mass indeks između 25 i 30, odnosno predgojaznost ili preuhranjenost. Idealno bi bilo, ranije bilo reči, pre 15 godina, da body mass indeks na nivou populacije bude 23. To govori o gojaznosti, znači to se računa kada se podeli površina tela sa brojem kilograma, pa koliko kilograma po površini tela i tako dalje. Te brojke govore o tome koliko populacija treba da bude uhranjena. Opet kažem, setimo se filmova iz 70-ih godina, kako su svi bili mršavi u tim filmovima. Gojaznog čoveka nisi mogao da vidi, znači onako baš ekstremno. Sećamo se izvarljivog leta onog sudije koja je to bio gojazan i možda njegova žena. Svi drugi su bili generalno mršavi. Eto, tako, to je u stvari preporučen BMI na nivou populacije. 21 do 22. Pre je bio 23, pa se snižava vrednost, odnosno uhranjenost po preporuci, jer se vidi da svaka prekomerna uhranjenost nosi mnogo velike rizike. Rizike koji su za razvoj hroničnih bolesti. I sada, kad pričamo i o bezbednosti hrane, pričamo najpre o tome da se mi plašimo zaraznih bolesti, mikroorganizama. I u nerazvijenim zemljama zarazne bolesti su još uvek jedna velika brojka u oboljevanju i umiranju ljudi, kao što su recimo malarija, tuberkuloza, AIDS u Africi i slično. Ali u nerazvijenim zemljama, znači, stičemo utisak da razvijene zemlje, gojaznost, način ishrane, način života i tako dalje, da njih odnose, jel tako, kardiovaskularne i druge masovne nezarazne bolesti, a da nerazvijene zemlje odnose ljude zarazne bolesti, multirezistentne klice, malarija već, plazmodijum malarije već postaje rezistentan i pravi probleme, HIV takođe zbog pristupu antiretroviralnim lekovima zadnjih godina od COVID-a i sl. Znači, imamo te probleme zaraznih bolesti. Ali jedna činjenica poražava da nerazvijene i srednje razvijene zemlje, gde smo negde mi, nisu ugrožene samo, da kažemo, od zaraznih bolesti, jer mi smo se tu još i izborili, naročito dobrom vakcinacijom. Ali nastaje ugroženost masovnim nezaraznim bolestima, hroničnim bolestima. I sada ispada da u stvari te neke srednje razvijene zemlje, kao što smo mi, sve više liče razvijenim po hroničnim bolestima, a one razvijenije zemlje, ekonomski jače nacije, uspevaju da svoju populaciju nauče i vaspitaju da smanje umiranje od kardiovaskularnih bolesti. Kako? Nas stvarno interesuje kako. Dakle, ishrana. Prva i osnovna stvar je slušaju doktora. Slušaju doktora. Oni zapravo primenjuju ono što im doktor kaže. Misle da je to bitno, da to nije banalno, da to nije samo nešto što se ponavlja kod doktora. Ali evo, neka svako od slušalaca i ja, koji sam i pacijent i lekar i tako dalje, odemo kod doktora i evo, neka se svako seti ono što ću ponoviti i neka samo razmisli o tome da li je poslušao doktora. Kad je rekao, mene mnogo bole kolena, ode kod ortopeda ili ode kod fizijatra. I šta mu on kaže? Morate malo da spustite telesnu težinu. Ne mogu ta kolena da nose 100 kila. Nisu napravljena evolucijski da nose 100 kila, onda bole.
jel poslušao doktora da to urati? Kad ste otišli i kažete, jao, bole me stopala, stopala me bole, ostanem, zašto me bole stopala? Pa morate da spustite telesnu težinu, jer ne mogu ta stopala da nose toliko kilograma. Odem, kašljem, razboljevam se neprestano. Šta mi kaže pulmolog? Morate da prestanete da pušite. Pa ova pluća su sva našarana od duvanskog dima, od cigareta. A mi uvek kažemo ne, ne mogu stvarno. Ma to svako priča, pa to mi svaki put kažu. Pa šta mi kažu samo da ja spustim telesnu težinu, da smršam i da prestanem da pušim. Ali tu je rešenje problema. Sve drugo je zamaskiravanje. Kako bih objasnila, kao da neki zid propušta u kupatilu neku vlagu i sad možete šta, ili da rešite problem odakle pušta tu vlagu, da taj sifon rešite, ili da non stop mackate, zamazujete taj zid da se ne vidi da je sav vlažan. Znači, idemo u srž problema, promena navika koje čine. Ljudi vole lekove da dobiju i da da zamažemo zid, da ga nalickamo, ne može. Jednostavnije, kažem, stvari i zdravije, kao što ste vi rekli, recimo pravilna ishrana, fizička aktivnost, to ne. Ali ne može bez toga, nema rešenja problema. Ali je mnogo dobra vest da smo ipak skovani od materijala koji može da se vrati unazad. Ne možemo vreme da vratimo, ali možemo da naučimo telo da nam još uvek treba. I ono se trudi. Evo, da počnete da radite vežbe i da sad ta kolena, znači da razjasnimo, ne mogu da se rade vežbe sa 100 kg, jer ćemo uništiti zglobove i nećemo da smršamo, samo ćemo da napravimo štetu. Prvo smršavanje usled pravilne ishrane, a kad se smrša do nekih 70 kg, 75, 80, zavisi da li je muškarac ili žena, e onda mogu da se uključe i vežbe. I sada kada krenemo da vežbamo, mi svoje zglobove vaspitavamo, još nam trebaju. I oni krenu da se regenerišu. I to je dobro, to je mnogo dobra vest. Samo treba da je upotrebimo. I gde se još slušaju lekari? Znači, zato što se slušaju lekari i poštuju zakoni, jer drugčije ne ide, smanjena je smrtnost od kardiovaskularnih bolesti u svim evropskim zemljama zapadne Evrope. Znači, uspeli su time što je zabranjeno pušenje, time što se slušaju lekari, odnosno podigne se autoritet lekara, da to što lekar priča nije samo sam ušao i izašao, nisam dobio nikakav lek. Dobio si zapravo savet kako da sebe popraviš i to treba upotrebiti. Ako nije injekcija i ako nije lek... Ili ako je simptomatska terapija gušobolje, to je nisam dobio nikakav lek, a ne treba mu antibiotik. Dakle, kažem, zabranom pušenja, promjenom načina ishrane, ukoliko već neko ima naslednu, recimo, hiperlipidemiju, povećanje masnoće u krvi, koje je jako često u našoj populaciji, genetika nam je takva, ali nije sve do ishrane, znači ima i deo genetike, oko 30%, 25 do 30% je u ishrani, pa ko se loše hrani, on ima povišene masnoće. Međutim, ima tu i genetike i da se potpuno ispravno hrani, ponovo bi imao povećanu vrednost masnoće u krvi, a tu se onda piju lekovi za sniženje masnoće u krvi, to je jedna velika ta preventivna aktivnost kojom su postigli smanjenje smrtnosti. Dakle, uraditi to sve što dovodi do vraćanja faktora rizika unazad. I recimo, ako vam kažem podatak, skoro sam čitala u literaturi iz 2022. da od preranih smrti, znači šta je prerana smrt? Pa pre 80. godine umreti od ateroskleroze je prerana smrt, definitivno, jer naše telo je napravljeno da živi, pa otprilike ako ga lepo ispoštujemo, stotina godina. Ali mi ga ne ispoštujemo i onda živimo 74, 77, 80, 85, znači zavisi od očuvanja. Kako god, od tih preuranjenih smrti kardiovaskularnih, 80% njih se dešava u nerazvijenim i srednje razvijenim zemljama. Samo 20% u ovim koje su se disciplinovale. Znači, ne može u životu sve biti komforno. Može, ali će trajati kraće. Možemo i malo diskomfora, pa da traje duže. Znači, da nam bude ipak bolje. Da kažem, verovatno je kako ko doživljava komfor, ali verovatno je lakše najesti se, leći i tako, odmoriti posle ručka. To je naš malo mentalitet i naša hrana, tradicija. Ako nije ukrčkano sve, onda nemamo hranu.
A da, da, to bez mesa ne sedam da jedem, pa gde, ko je taj ručak bez mesa, pa ajmo dalje, šta ima dalje da se jede, ovo sam pojao. Samo nekoliko jela, ne samo za praznik, zna se kako se pojede. Košta čorba, samo je to za ručak. Znači, tradicija, navika, šta god. Opet kažem, zavisi od toga koliko troši u toku dana. Znači, evo, ja trošim jedva 1500 kalorija dnevno, način života i svega, i 1500, eto, to je to. Ali imate radnika koji fizički potroši, njemu treba 2500, možda nekome treba i 3000, zavisi od toga koliko potroši, neka on pojede 3000, naravno da treba i naravno da bi bilo premalo u odnosu na to što ja pojedem, eto, koliko je moja dnevna, koliko je moj dnevni zahtev i to imam fizičku aktivnost, nije da nemam, ali upravo kada neko reši da smrša, da se vrati unazad, odnosno da malo vaspitava svoje telo, kako početi, gde početi, šta uraditi. Nikako agresivna fizička aktivnost. Nije to rešenje. Agresivna fizička aktivnost će vam za 2 do 3 meseca doneti 2 do 3% smanjenja telesne težine. Bez smanjenja unosa hrane. Znači ne, to nije odgovor. Odgovor je najpre smanjenje unosa hrane. Najpre to, 1-2 meseca tako vaspitavanje gastrointestinalnog trakta i oduševljavanje šta je sve nestalo. Znači, kako se mršavi, tako nestaje. Gorušica, podrigivanje, nadutost, bolovi u zglobovima, bolovi u kolenima, bolovi u kukovima, bolovi u stopalima, nemogućnost da se veže pertla, da se ustane, svašta će nestati. Manje se zamara, može da se popne na drugi, treći sprat, može da se pešači duže. Znači, oduševljavati se s tim šta je sve nestalo. I to je upravo vraćanje unazad, je li tako? Vraćamo se unazad. I u tom oduševljavanju spusti se, recimo, pa idealno bi bilo bar 5% telesne težine, a najidealnije 15 do 20% za 2 meseca. Nije nemoguće. Samo treba uraditi pametno. Znači, ne mogu se na svoju ruku držati dijete, da kažem, da neko sam odluči, a da ne zna kako, jer može da napravi narušavanje balansa i sistema. Gde se imamo, da vam u reč, ali mi kad kažemo dijeta, to se podrazumeva izgladnjivanje kod nas tako. I onda je taj jojo efekat, mislim, izdržimo mesec, dva, tri maksimum i onda se to vrati sve nazad. Pa ništa, ništa nismo onda uradili. Znači, ne može tako. Borba sa gojaznošću je dugotrajna izdržljivost i upornost. I to traje, evo, ja imam borbu sa gojaznošću, to traje sve vreme. Pa baš ne delo da imate... Ali borba je, ne dam da prevlada. Dakle, sve vreme je borba. Hoću reći, evo, pitam pacijentkinju koja je gojazna i kažem, pa zašto ne pazite šta jedete, moji godina. I ona mi kaže jednu rečenicu koja me onako baš frapirala. Evo, ja se ne sećam kad sam poslednji put bila gladna. Ne sećam se kad sam poslednji put... Ona je zaboravila osjećaj gladi. Zašto? Pa zato što stalno nešto jede. Po ceo dan nešto jede. Malo semenkice, malo ratluk uz kafu, pa sad ću kokice uz televizor, pa sad ću da ručam, e sad moram uz ovu kafu, e sad ću s komšikom voće. Čitav dan. Naravno da nema osjećaja gladi. Pa kada stigne da ogladni taj jadan organizam? Znači, nemojte to da mu radite. To je borba. Ja razumem da svi volimo da jedemo. Još ako je hrana ukusna, onako kako volimo, energetski nabijena, začinjena, slana. Ma sve je to divno i svi to volimo. Ali moramo s predumišljajem šta nas čeka posle toga. Znači, ne možemo tako. Jednostavno je mnogo opasno. Da nije toliko opasno, pa u redu, ali je mnogo opasno. Znači, ne može ruka da stavi nešto u usta bez predumišljaja. Nema. Znači, kako? Kako napraviti dobru ishranu? Imamo 5 namirnica koja su i svetski, 5 grupa namirnica koje su svetski preporučene kao zdrave i kao dovoljne. Dovoljne. Znači, voće i povrće, i to 400 grama dnevno, integralne žitarice, nešto od integralnih žitarica, bilo šta što možda bude pecivo, možda bude hleb, riba i koštunjavo voće. Znači, to su generalne preporuke zdravog. E-vitamin od suplemenata i te olejinske kiseline, linolejinske, koje su u tim koštunjavim plodovima.
I to je okosnica očuvanja zdravlja. Uz to se možda doda, naravno, eventualno malo mesa, pa i dva puta nedeljno meso, šta će nam više? Zašto da jedemo meso svaki dan? Zato što volimo. To nije dovoljan evolucijski razlog. Ako hoćemo nešto od mesa, jedite meso. Jer 50 grama mesnih prerađevina dnevno, svakodnevno, pravi 18% povećanje rizika od raka debelog creva. Znači imamo dokaze, imamo probleme s tim ako se unosi previše mesa. Hajde da to izbegnemo, prosto da ne baziramo izbor namirnica na tome. So u ishrani može velike probleme da pravi. Znači, osim što navlači, da kažemo, vodu sa sobom, pa pravi tu nadutost, otoke, ili pak pravi hiperfiltraciju kroz bubrege. Prosto maltretiramo bubrege ako smo uneli previše soli, jer oni sad to sve treba da prerade tu vodu koju je so uvukla iz creva, pa da izbace napolje. Zašto ih maltretiramo? Znači, oni će propasti ako ih maltretiramo. Koliko soli? Pa duplo manje nego što sad jedemo. Preporučeno je ispod 6 grama, dakle oko 5 grama. Mi jedemo, evo, u Srbiji 9 do 12 grama. Malo sa belim hlebom, tu ima dosta soli. Pa sa ovim, sa onim. Znači, duplo više jedemo nego što je potrebno. Evo, ja sam našla neku salatu, recimo, koju sama napravim i dodam malo sirćeta. I zato što je kisela, ja uopšte ne primetim. Ja ne dodam so, nula soli. Još se ne primeti da nema soli. Znači, malo sirćeta, malo ulja i to su neki ukusi instant od same salate i nema potrebe da se dosoljeva uopšte. Ili ako se doda sir, on je slan, šta će više soli? Znači, s predumišljem, na svakom koraku da napravimo plan kako da to sve malo smanjimo. To je zahtevno, prosto, jer možda neko me iznervirao, danas se osjećam loše, nekako je hrana utešna. Ali je jednostavno opasna i moramo to da, mora s predumišljem da se pravi s tim da ima uticaja na čitavu populaciju, na zdravlje nacije, na zdravlje žena konkretno. Recimo, žene koje su u evolucijskoj prednosti, uvek kažem to i ponavljam, da žene imaju 10 godina grace perioda, odnosno stare 10 godina sporije nego muškarci, otprilike tako, zato što smo sisari. A kod sisara se uglavnom ženke brinu o potomstvu i jednostavno evolucija dala takvu prednost da one duže ostanu vitalne, da kažemo žilavije, lakše prebrode neke stvari i onda ih čuvaju hormoni od kardiovaskularnih bolesti i slično. I sad je to sve super kad se rodiš kao žena. I šta žene urade u toku života? Ugoje se. A svaka ta metabolička narušavanja u stvari skidaju ženi grace period. Odmah ulazi u rizik kao da je muški pol. Istog momenta, potpuno gubi 10 godina. I to sad govore podaci za Srbiju, o tome govorim. Od preranih kardiovaskularnih smrti sada žene umiru u 55% slučajeva, a muškarci u 45%. Zašto? Dajte da, nema potrebe, to je bez veze, sami smo to sebi nametnuli. Dajte da se potrudimo, pa da ne pušimo, ne pijemo alkohol, smršamo, hranimo se zdravo, pojačamo fizičku aktivnost i tako dalje. Znači, najpre smršati, pravljenjem okosnice, ješćemo voće, povrće, koštunjavo, integralne žitarice i ribu. I nema greške. Evo, to jedite u manjim količinama i nema greške. I nemojte da se plašite, gladan sam. Pa šta? Mi se mnogo plašimo gladi. Pa šta? Samo da ne budemo gladni u toku dana. Moram reći da... Uvijek se nosi nešto da bude... A, da mi ne padne šećer. Ne pričam o bolesnim osobama. Da, pričamo o zdravoj populaciji. Znači, pričamo o zdravoj populaciji. Kod bolesnih sasvim je druga priča, oni već imaju metaboličko narušenje. A pričamo o zdravoj populaciji, ništa loše neće da se desi ako ste gladni, pa sad ste negde zaglavili, nešto radite, ostali ste gladni 3 ili 4 sata. Pa šta? Organizam je toliko savršen. On će sam, samo ga pustite. Sve što imate neprijatnost od gladi je, šta, krče creva, imate onu rupu u stomaku, ali to je otprilike početak i kraj. Ako nije neko pacijent ko ima dijabetes pa dobije hipoglikemije koje su strašne, to je neka druga stvar. Eto, to će sve osjećati od gladi još dijapazon različitih simptoma. Ali zdrava osoba ne.
zdrava osoba koja sebe napravi posle bolesnom zbog nezdrave hrane. E, tako je. Znači, ništa se neće desiti ako smo gladni. I treba da budemo gladni. I sada sve ove moderne preporuke, nema ni tu greške. Ako vi jedete, na primjer, do 5 sati ili 6 sati popodne i pojedete umereno iz ovih grupa namirnica, prestanite da jedete. Dosta je za ovaj dan. Pa kad smo mi kao ljudi živjeli u preistoriji, koliko smo puta dnevno jeli? Po jedan put. I to ako imamo sreće da jedemo danas, a možda ćemo jesti tek sutra. I živjeli ljudi. Znači, ne treba. Neće se desiti ništa. Prestanite u 5 ili u 6 da jedete. Ako vas pritisne neka masovna glad uveče, a vi pojedite malo onog koštunjavog, malo oraha, malo, ne znam, lešnik, badem, nešto, kraj, malo, koliko je to da prestanu da krče creva, ako vam je jako neprijatno, ništa nema loše da se desi. I sutradan ujutru, tek tamo negde oko 9 sati, doručak sa malo ugljenih hidrata, sa više proteina, da se malo to sporije razgrađuju u toku prepodneva, da. I šta ako ste malo polugladni posle doručka? I to je u redu. Znači, dajte da se vratimo tom osjećaju. Ja sam bila prosto zapanjena. Kaže, ja se ne sjećam kad sam bila poslednji put gladna. Ali to treba da radimo. Tako bi smerilo standarda. Ja imam dovoljno para i mogu da jedem. Nikako, nisam, nikako. Nisam sinomašna, pa da ne budem. Mislim, da kod nas tako to ide sa tim. Kad imam pare, da kupit ću hranu i ješću puno. Mi smo ponosni na to kad dođu stranci pa kad kažu kod vas se dobro jedem i onda još više da se pokažemo. Volim i ja da sve stavim na trpezu kad imamo goste, ali neka to bude... Ali nije to svakog dana. Nije, da, neka to bude ređe ili tada, neka jedu gosti, mi ćemo manje i tako dalje. Šalim se, ali zaista. Kad pričamo već o hrani, o čuvanju, o spremanju hrane, o samo ishrani, mora se s predumišljem voditi računa o hrani. Ko nije u stanju, evo, kažu, ma ja ništa ne jedem, šta sam ja pojela? Ma ništa ne jedem, ne znam od čega se gojim, od vazduha, od vode. U redu, blokčić. Pa lepo piši. Šta si sve od jutra spojao? Kako idu vazduh i voda? Da razjasnimo, mislim, vrlo je neprijatna činjenica, ali je takva u logorima. Sa 700 do 800 kalorija su hranili logoraše koliko da bi preživeli, da bi mogli da rade. Eto, da bi bili korisni. Jednostavno je takva filozofija bila, a brojke su te. I znate, one izmršavele ljude, 700 do 800 kalorija dnevno. To je tako, koliko da neko preživi. Eto, ispod onoga što mu je potrebno, ali preživeće. I preživljavali su, i posle su krenuli da jedu i da je to normalno žive, doživljavali 90 godina iza toga. Znači, nije to biti gladan, vas neće ubiti. Ubiće vas previše hrane. Uz hrane kako ide uvek tako, ajde, sokove, volimo sokove, pa slatki su ti sokovi, pa hoćemo sok umesto vode, pa onda što manje voda, još dolazi sad i leto, pa na kraju dehidracija se pojavi od svega toga. Da, gledala sam skoro istraživanja oko gaziranih sokova, pa čak i gazirane vode. Svi oni mehurići gaziranog u stvari povlače osjećaj gladi. I kad se jede i pije gazirano, pojede se više nego kad se jede i pije samo voda. I obratite pažnju i na to. I nemojte unositi gazirano u kuću. Znači, to kad se izađe negde u redu, sedne se, nek to bude retko, ponekad ne treba se svega odricati u ovom životu i uvek i za uvek. Niko to neće izdržati. Ja kad izađem vani i sednemo sa društvom, uzmem nekada gazirani sok, verovatno retko, ali desi se to i to retko se dešava jednom nedeljno, jednom u dve nedelje, kako god. I tada se svakako pojede više. Ali nemojte da to bude, kaže, dođe pacijent i kaže, ja pijem 2 litra, ne znam, onog crnog gaziranog soka, neću pominjati brendove, nije bitno, ovaj gazirano, 2 litra pijem svakog dana. Pa odakle vam? Pa kupim. Pa nemoj da kupiš. Mislim, ne znam kako da to rešimo, ali ako se ne unese u kuću... Mi imamo zdravu vodu, imamo baš čistu vodu, ovu iz česme. Trebalo bi da je pijemo. Najbolji lek je voda. Samo voda. Tu nema zdravstvenog rizika. Ima još jedna bolja varijanta od vode, a to je čaj. Čaj bez šećera, bez ičega. Čaj. Izuzetno su čajevi zdravi. Nikad to ne treba zaboraviti, prenebregnuti.
jer mlađe generacije ne piju čaj, ne vole, to ima bez veze ukus, čemu to služi, pročitao sam na internetu, ima isto kofeina kao kafa, ja ću piti samo kafu, kažem to, generacije moje dece i šta na to kažu. Čajevi su izuzetno zdravi, naročito ovi naši tipa rtanjski čaj, kamilica, petrovac, da, neven, tako oni starinski čajevi, izuzetno, izuzetno zdravi. Znači, samo vi pijete 3 šolje tog čaja dnevno i čuvate zdravlje. Znači, to nije šala. Bolja varijanta od vode. Napravite hladan čaj, neka on se ohladi, pijte ga celog dana umesto... Da, ili kocke od hladnog čaja, možete ga zalediti. Ništa to, pa ubaciti u vodu, ništa to nije loše. Ali evo, kažemo, od čiste vode možda čak i bolja varijanta čaj u toku dana. Ali nikako zaboraviti na vodu, jer vrućina... Šire se krvni sudovi, plus se znoji, gubi se voda, gubi se elektroliti, vrlo brzo i lako se dehidrira. Znači, osobe koje su najmlađa populacija i najstarija populacija, deca i stari ljudi i hronični pacijenti, teško, znači njihov organizam je već negde izmešten iz fiziološke ravnoteže i onda je teško da se povrate. Čak i mladi kolabiraju na sve to. Zato treba nositi vodu sa sobom, piti vodu. Stariji ljudi izgube osjećaj žeđi ili jedu malo, nemaju tako puno ni apetita, pa onda ih ne vuče ni neka začinjena hrana da piju vodu i zaborave. Znači, kako da oni ne zaborave da piju vodu? Tako, ima dve varijante. Jedna varijanta koju savjetujemo je da imaju negde čašu u toaletu, pa kad idu u toalet da se sete, e sad ovu vodu što sam izmokrio treba da nadoknadim. Ili druga varijanta na parni sat, na primjer, u 8 pijem čašu vode, u 10 pijem čašu vode, u 12, u 2. Čim vidi parni sat, on zna, a da, treba da popijem čašu vode. Bio žedan, ne bio žedan, eto, tako ih podsjećamo. 8 do 10 čaša vode dnevno i to je izuzetno zdravo piće i treba koristiti vodu. Zaslađeni sokovi, to je već strašno, a ceđeni od ceđenog voća su isto jako dobri. To je sasvim u redu da se popije 1-2 u toku dana, ali tada, nadseđeno i tog momenta se popije. Eto, to bi bilo. Prema što odemo na reklame, samo da vas pitam, kad je u pitanju trovanje hranom, koji su to, da kažemo, simptomi zbog kojih bi trebalo otići odmah kod lekara, a koji su simptomi zbog kojih ne moramo da stvaramo toliku paniku, da idemo u domove zdravlja, u hitnu pomoć, već možemo da ostanemo i kod svojih kuća? Pa evo, vrlo ćemo lako. Znači, ako simptomi traju kratko, na primjer do 3 sata, jedan odlazak retke stolicu u toalet ili dva, ili ako je došlo do mučnine, pa 1 do 2 povraćanja, pa sve prođe kao letnji pljusak, ne mora se, znači, nije strašno. Međutim, ako potraju 12 sati, 24 sata, ipak se javiti lekaru. Šta se oseti nakon uzimanja hrane? Vrlo brzo, nekada do 2 sata, sat i po 2 posle uzimanja loše hrane, nastaje mučnina, nekada i povraćanje, znači neprijatnost u stomaku, nekad žarenje iza grudne kosti, u stomaku generalno. Mogu nastati gasovi, pretakanja po crevima, prolivaste stolice. Prolivaste stolice mogu biti sasvim različite. Nekada od retkih stolica pa do neke vode koja možda bude i zelenkasto žuta, da ima sluzi, pa nekada čak i krvi, što su vrlo opasni ti profuzni prolivi koji mogu da odnesu osobu, da toliko dođe do dehidratacije, gubitka elektrolita. Znači, sve što traje duže, neka bude da traje duže od između 3 i 12 sati, u tom nekom momentu se treba već javiti lekaru. E sad, da pogledamo reklame, pa posle nastavljamo razgovor. Nastavljamo razgovor. Doktorka, ono što ja nekako ne mogu da izostavim kada ste vi tu, a to su aktivnosti Niškog doma zdravlja. Na svim društvenim mrežama možemo da vidimo, izuzetno ste aktivni. Znači, svake nedelje imate neku akciju. Mi dosta radimo. Radimo i kao kurativa, znači svaki dan pregled u ordinacijama, i kao preventiva akcije koje organizujemo vikendom u pokušaju da se zaista približimo pacijentima, da olakšamo dostupnost, da olakšamo pristup.
naročito za radno aktivnu populaciju koja recimo radi i sada nikada gotovo ne stigne, nema vremena da se pobrine za sebe. E sada nema izgovora da se ne pobrine za sebe, nego neka dođe na preventivne akcije Doma zdravlja. Preventivne akcije služe i da se otkrije bolest na vreme, i da se prevenira savjetovanjem i skrininzima, i da se prati kako pod terapijom se razvija i ponaša bolest i u kojoj fazi je kontrole. I uopšte mi ne sporimo ko će doći na akciju, znači ako je ponovi, ako dođe i da, zašto je došao kad već ima dijagnozu, ma kamo sreće da se češće ide lekaru. Onda su nam veće šanse da poslušamo to što je lekar rekao i da to dopre do nas. Ono što želimo sada da pozovemo građane su naše dve sledeće akcije koje se odvijaju sada za vikend, znači u subotu i u nedelju sada za vikend, a to su najpre otvorena vrata subota od 7 do 14 sati gde imamo u holu tri ekipe koje rade skrininge na karcinom debelog creva, dakle testovi koji se nose kući pa se uzorkuje stolica, upitnici kao skrining na depresiju, na kardiovaskularne bolesti, na dijabetes. Merimo šećer u krvi, merimo krvni pritisak pacijentima. Radi se mamografija, radi se obuka za samopregled dojke za žene i radimo merenje gustine kosne srži na četvrtom spratu Doma zdravlja. Dakle, to je u subotu od 7 do 14 sati dostupno i gotovo svake subote je tako. Mi ne smanjujemo broj ekipa, upravo smo povećali pre nekog vremena broj ekipa zbog zainteresovanosti građana i mnogo nam je drago da je tako iz čitavog regiona dođu ljudi jer je tu jako dostupna zdravstvena zaštita. Međutim, u nedelji imamo jednu veliku akciju, očekujemo veliki broj građana, zato ih i pozivamo da se svi informišu, da znaju o čemu se radi. Kreće od akcija zvanično od 8 do 17 sati u nedelju. Radit će se na više spratova Doma zdravlja, znači u holu se rade merenje krvnog pritiska i skrininzi odmah kad se uđe. Laboratorija Doma zdravlja radit će različite pretrage, kao što su krvna slika, šećer u krvi, pretrage za određene tumor markere koji su jako specifični, mislim da ih prvi put radimo, a to su CA, kancer embrionalni antigen, koji se odnosi na tumore digestivnog trakta. CA19-9, to je marker koji se odnosi na debelo crevo i pankreas, i alfa-fetoprotein, koji se odnosi na jetru i germinativne ćelije, kakve su testisi i jajnici. Dobit će, dakle, ljudi nalaze, moram da kažem, nisu, ovo su specifični tumor markeri i ne treba da ih tumače sami, znači kad uzmu nalaze tamo za neki dan tih tumor markera, da odnesu svom izabranom lekaru i da se to sa njima zajedno protumači i da se preduzmu dalje akcije ukoliko ima potrebe. Sledeće što radimo u nedelju u akciji je ultrazvuk abdomena, ultrazvuk stomaka. Moram naglasiti da je potrebna priprema. Dakle, mogu se do nedelje pacijenti raspitati kod nas na radiologiji koja vrsta pripreme je u pitanju, ali da znaju da je potrebna i da samo takvi pacijenti mogu biti pregledani. Imaćemo na dečijem odeljenju pregled kičmenog stuba i stopala dece. Dakle, ulaz broj 4 sa strane pedijatrije, pa prvi sprat. Tu će biti pregledi za decu. Sva deca jesu na raspustu, taman neka ih roditelji iz šetnje, u nedelju, u neko doba dovedu eto na pregled. Neće biti nekog čekanja, znači očekujemo da lepo protiču čitav dan deca. I imaćemo naravno tu prisutnu denzitometriju ukoliko se želi i to su naše, dakle, velike akcije planirane za nedelju od 8 do 17 sati. Tako da pozivamo građane da dođu. Mi ne baš svake nedelje, ali vrlo često imamo takve akcije i osobe čak i koje nemaju zdravstveno osiguranje može da proprate takve akcije i da se gotovo čitave ispregledaju od glave do pete, jer mi tako puštamo različitu vrstu pregleda u tim akcijama i ljudi su jako zainteresovani za to. To je jako bitno da čuju da mogu bez uputa, bez zdravstvene knjižice da dođu, da se pregledaju. Te vaše akcije su izuzetno, kažem, značajne. Mi uvek govorimo o tome da je svaka bolest, malte ne,
izlečiva, ajde da kažem, ako ne onda u velikom procentu izlečiva, ako se na vreme otkrije, a mi imamo tu naviku da dođemo onda kada su veći simptomi, kada dođu simptomi, onda je to veći bolest uzela maha. Ovo je jedini način, svako će da kaže, kada goste ovde lekari iz kliničkog centra, uvek pohvalite vaše akcije koje postoje u domu zdravlja, to je vašu preventivu, u stvari pravi način da se bolest otkrije u toj početnoj fazi, kada čak i ne znamo da smo bolesni. Tako je to. Čak i ako je počela, otkrićemo je, onda je mnogo bolja prognoza, mnogo je lakša prognoza, manji invaliditet, manji razvoj komplikacija. I moram da kažem da ta sprega, primarno i sekundarno i tercijalno zdravstvo, ali mi ovde u Nišu imamo primarno i tercijalno zdravstvo, a Dom zdravlja radi dosta zdravstvenih usluga iz sektora, da kažemo, sekundarnog zdravstva ili neke opšte bolnice, kao što je naš infuzioni centar, kao što je naša specijalistička služba, kao što je naše kućno lečenje i nega. Dakle, dijapazon usluga koje pokrivamo je jako veliki, ali je vrlo bitna ta sprega da kroz naš zdravstveni sistem, kroz zdravstvenu zaštitu ljudi, od nas ka kliničkom centru Niš i nazad, dakle tu ljudi imaju, obe su karike bitne, znači bitni su naši preventivni pregledi, a kada utvrdimo nešto, bitno je i što njih tamo prihvate, leče i dalje sprovode njihovu zdravstvenu zaštitu, tako da sve je bitno, ali ako ne počne kod nas, bit će vrlo često prekasno. I uvek kad neko gostuje iz Doma zdravlja, pohvalim vaše akcije, približimo se pacijentima, pošto odlazite pacijentima koji nisu u mogućnosti, koji su na selu, pa nisu u mogućnosti da dođu, pogotovo to je starija populacija u pitanju, i ova otvorena vrata gde nemamo izgovor da nismo imali uput, da smo čekali dugo za uput, ili ne odgovara nam termin kada nam je zakazano, znači dobro je samo dobra volja i eto slobodan dan, čak i mi to isto uklopljeno da ljudi mogu dođu kada imaju slobodan dan. Recimo, preventivni centar sada radi u dve smene, onda odmah na glavnom ulazu Doma zdravlja iza infopulta. Tu se uvek mogu raditi skrinizi. Ili da se raspita, da se nešto izmeri, da se pita kad je sledeća akcija. Eto, uvek može. Nema više izgovora. Znači, samo dođite, samo dođite. Mi ćemo da vas pustimo kroz sistem. Dakle, svuda gde je potrebno i eto, može da se sve lepo iskontroliše. Tok bolesti, početak bolesti, eto, sve. Evo brojne, znači ja aktivam da kažem da posljednji naše gledalce brojne akcije za subotu i za nedelju, malte ne, obuhvaćen je ceo organizam, možemo da kažemo slobodno, da je apsolutno na potpuni pregled, jedan sistematski pregled, da kažem. Sistematski pregled, tako je. Eto, samo je potrebna dobra volja da se dođe i da se proveri zdravlje. Hvala vam mnogo što ste dovolili vremena za naše gledalce, hvala vam korisnim informacijama i kada je u pitanju hrana, ali također ovim informacijama kada je u pitanju vikend i način da se proveri zdravlje preventiva. Stalno govorimo o preventivi. U svetu je poznato da isti je broj obolelih i kod nas i u svetu, samo kod njih je veći stepen izlečenja zbog toga što na vreme otkriju bolest, na vreme se pacijenti javljaju. U ranijoj fazi. Da, to zbog toga pozivam da dođu u subotu i nedelju, kao što ste vi rekli, bez lične karte, bez zdravstvene knjižice, bez uputa. Sa ličnom kartom, ali bez zdravstvene knjižice. A može li da? Može. Da, treba nam neki ide dokument svakako. Ja se izvinjam. Znači, eto, bez zdravstvene knjižice, još vam da kažem, i bez uputa mogu dođu samo sa ličnom kartom. Tako je, čak i tako. Hvala još jednom i mnogo uspeh u radu. Hvala vama. Vi naravno koji uvek ostanete uz vašu Zonu Plus, da biste uvek o svemu tačno i na vreme bili informisani. Prijetno.